Zima, kućica. E, ne da je hladno napolju. Pa kako, nestavio sam malo da me podgurkuje. I uveče je gotovo, ne mogu više da ono sedim napolju, kraj. Evo toga, više ništa, čekaj da obučem čarapice. Majko ti Bože, majke mi, na to. Uf. Stolica u hladnoj napolju, znaš, gotovo. Jao.